Svim gledaocima upućujemo pozdrav na početku današnjeg dnevnika. Ištvan Pastor zahvalio glasačima na poverenju listi Mađarska sloga. Na Sarmijadi promovisani potencijali seoskog turizma naše sredine. Zimske gume obavezne od 1. novembra. Na košarkaškim terenima pobede domaćih ekipa. Narednih dana suvo uz manji pad temperature. Pratite dnevnik za 6. novembar. Predsednik Saveza vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor zahvalio se svim vojvođanskim Mađarima koji su na proteklim izborima za nacionalne savete nacionalnih manjina dali glas za listu Mađarske sloge na podršci. Time je podržan rad koji će se nastaviti pod rukovođenjem Jenea Hajnala i liste Mađarske sloge. Predsednik SVMA je naglasio da će novi saziv Mađarskog nacionalnog saveta nastojati da zastupa interese svih vojvođanskih Mađara, dakle i onih koji su glasali za drugu listu. Ištvan Pastor je rekao da je nakon sinoćne ubedljive pobede pružio ruku mađarskom pokretu kako bi se mogao okrenuti novi list. Te je dodao da je nosilac liste pokreta Mađara Ferenc Žoldoš rekao da će oni nastaviti starim putem, te pastor u svom pisanom obraćanju može da kaže da neće gubiti više energije na to. Ostalo je još 2 meseca da poslodavci preduzeća u restrukturiranju podnesu zahtev Fondu PIO za povezivanje staža radnicima. Po zaključku vlade Srbije iz februara ove godine, rok za povezivanje staža ističe 31. decembra, a zahtev ne mogu podneti radnici sa rupama u stažu pojedinačno, nego to mora učiniti preduzeće. Prošle godine vlada Srbije je za povezivanje rupa u stažu izdvojila 2 milijarde dinara ili oko 16,8 miliona evra. Ukupno je u 2017. godini povezan staž za 10.511 radnika u ukupnom trajanju od 30.260 godina, 8 meseci i 20 dana. Na sajtu Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje objavljen je spisak subjekata privatizacije koji su 1. marta ove godine bili u postupku privatizacije i koji treba da prijave svoje radnike za povezivanje radnog staža. Prezentacija radova i uručenje nagrada učenicima, učesnicima konkursa biblioteke, gimnazije i ekonomske škole Dositej Obradović u Bačkoj Topoli za najbolju multimedijalnu prezentaciju knjige po izboru održana je 31. oktobra u ovoj obrazovnoj ustanovi. Dešavanju su prisustvovali učenici 1. razreda gimnazije i đaci poljoprivredne škole, kao i njihovi profesori. Imena nagrađenih objavila je knjižničar Tijana Kosovac-Kasapi, nakon čega je usledila prezentacija, a prvo mesto za prezentaciju romana Kraljevca knjiga Markusa Zusak osvojio je učenik 3. razreda gimnazije Ljubomir Jovanović. Za prikaz knjige Mi deca sa stanice Zoo, đaci 3. razreda poljoprivredne škole Marijana Francišković i Maksim Repaš osvojili su 2. mesto, dok su učenici gimnazije Đorđini Ćupić za prezentaciju rada pod nazivom Jovan Dučić i poezija pripalo 3. mesto. Multimedijalni deo učeničkih radova ocenio je profesor informatike Tibor Laluja, književni deo profesor srpskog jezika i književnosti Dunja Pešut, a umetnički pristup profesor muzičke kulture Tamara Mandić. Opštu ocenu rada knjižničar Tijana Kosovac-Kasapi, a konkursu podržali Satrakt, Smartcom, Color Commerce, Gradska biblioteka Juha Seržebet, Gimnazija i ekonomska škola Dositej Obradović, koji su najbolje autore pripremili i prigodne nagrade. Mesne zajednice Gunaroš i Pobeda zajednički su se predstavile na ovogodišnje Sarmijadi, promovišući tako i potencijale seoskog turizma. Detalje beležimo u nastavku dnevnika. Mesna zajednica Pobeda i Gunaroš po prvi put nastupa zajedno sa tradicionalnim rukotvorinama i malo degustacije sa suhomesnatim proizvodima i recimo maliđanom koji sada zaista doživio jednu ekspanziju ovde i jako mi je drago što ovakav način saradnje dve mesne zajednice jeste jedan začetak i dobar primjer za sve druge mesne zajednice koje bi mogle zajedničkim snagama da promovišu seoski turizam, seoske proizvode i sve ono što ide uz to. Faktički, vi ste u tome, kada smo ranije razgovarali, i videli potencijal razvoja mesne zajednice?
Da, da. Znate kako, mi smo u stvari razgovarali o tome šta je ono što mi imamo, koje su to naše mane koje nam čine prednost. I došli smo do zaključka da su naše zlatne ruke, naši talenti, naši stari recepti, ono što nam je ostalo od baka i deka, ono što zaista imamo. Imamo taj potencijal i što se tiče jezera, lova, ribolova i svega ostalog. I mislim da te mesne zajednice koje gravitiraju ka naše mesne zajednice imaju zajednički interes sa nama, da nešto odradimo i da promovišemo naše mesne zajednice, samim tim da pomognemo i samoj opštini koja bi na neki način mogla da zabeleži jedan privredni rast time što ćemo se mi samo organizovati i samo pokazati ono što najbolje znamo. Generalno, vaša ocena o Sarmijadi kao jednom potencijalnom brendu kad već govorimo o razvoju opštine? Ja bih mogla da kažem, da ne budem skromna, 10, a reći ću vam i zašto. Zato što dosta spontanosti vidim ovde. To je izvor svega dobroga. I mislim da je ovo jedna od ogledala Bačke Topole i jedna razlaznica Bačke Topole što se tiče i multietničnosti, što se tiče svega, i ovo treba da živi i ovo treba da raste. Biblioteka Eržave Tjuhas poziva ljubitelje pisane reči na promociju knjige i projekciju filma Moj Everest, san i java, autorke Dragane Rajblović, prve i za sada jedine žene iz Srbije koja se popela na najviši vrh sveta. Opisujući pre svega doživljaje i iskustvo žene na planini, ova knjiga je istovremeno i putopis i svojevrstan planinarski priručnik. Promocija će se održati u četvrtak 8. novembra u 17.30. Predstava Boja Šteka na repertuaru Bačkotopolskog pozorišta je 14. novembra. Trojica outsidera, nastavnik srpskog jezika, propali vlasnik kioska brze hrane i mašinski tehničar bez posla, nesnađeni u vremenu tranzicije i sistemu koji ne funkcioniše, ulaze u avanturu koja će ih, bar tako im se čini, dovesti do velike količine novca. Angažovani od mnogo većih igrača, upadaju u niz nepredviđenih situacija i događaja. Ova interesantna komedija sa autentičnim likovima, bezbroj komičnih situacija i izuzetno duhovitog dijaloga učinit će sve da vam ulepša veče i izmami osmeh na lice. Predstava je premijerno prikazana 20. februara u Akademiji 28. U predstavi Slavenka Saletovića igraju Petar Strugar, Uroš Jovičić i Đorđe Stojković. Karte i rezervacije se mogu obaviti lično u Domu kulture ili na broj 713-515. Capriolo d.o.o. Bačka Topola raspisao je prvi Capriolo likovni konkurs na koji je stiglo 234 dečja rada na temu Moj bicikl. Tročlani žiri je birao radove, a proglašenje 24 najuspešnija autora održano je 27. oktobra na manifestacionom trgu. Za tu priliku izvedena je i dečja predstava, a svi učesnici dobili su kalendar za 2019. godinu. Konkurs je bio namenjen mališanima od uzrasta od 3 do 10 godina, a cilj je pospešivanje na kreativan rad. Obuka za buduće vozače verovatno će poskupeti u naredne 2-3 nedelje. Kako se najavljuje, B kategorija poskupeće za 10.000 dinara, a C, D, E i do 30.000 dinara u odnosu na sadašnju cenu. To su prve kalkulacije, ali mnogo više brine podatak da će samo neki broj autoškola moći da radi, i to one koje su obezbedile poligon propisan po novom pravilniku o obuci. U MUP-u kažu da je bilo dovoljno vremena, skoro 3 godine, da se autoškole reorganizuju i naprave odgovarajuće poligone. Cene će formirati svaka autoškola prema svojim proračunima i troškova, te neće biti ni propisane ni preporučene cene. Zato je veoma bitno pre upisa u školu raspitati se gde i kada se obučava, jer su se mnoge škole iz centra gradova bile prinuđene da poligone izmeste u prigradska naselja, a to znači mnogo više vremena i novca za obuku. Iz Automoto Saveza podsjećaju vozače da od 1. novembra do 1. aprila vozila moraju biti opremljena sa 4 zimske gume. Ako se zbog vremenskih uslova na kolovozu nalazi sneg, led ili poledica, u tom periodu van naseljenog mesta obavezno je posjedovanje lanaca i drugih uređaja za povećanje trakcije u prtležniku. Iz vulkanizerskih radnji navode da je povećan obim posla već unazad 2 nedelje, te da vozači dolaze da menjaju gume, ali i da kupuju nove.
Iz Agencije za bezbednost saobraćaja podsjećaju vozače da upotreba zimskih guma pri niskim temperaturama značajno doprinosi bezbednosti saobraćaja, te da na temperaturama ispod 7 stepeni letnje gume gube svoje svojstva, pa znatno lakše proklizavaju i imaju duži zaustavni put. Opštinska uprava Malog Iđoša raspisala je konkurs za regresiranje troškova studenata u međumesnom saobraćaju. Uslovi su da studenti imaju prebivalište na području opštine Mali Iđoš, svakodnevno putuju na međumesnoj relaciji od mesta stanovanja do ustanove obrazovanja, da se školuju na teret budžeta, prvi put upisuju godinu studija, nisu korisnici usluge smeštaja u studentskim centrima i nisu korisnici studentskih stipendija i kredita od Ministarstva prosvete i sporta, od lokalnih samouprava, Fonda za stipendiranje darovitih studenata, Univerziteta u Novom Sadu i sličnih fondacija. Studenti koji ispunjavaju uslove konkursa, zahteve za regresiranje dela putnih troškova mogu podneti svakog radnog dana u opštinskoj upravi opštine Mali Iđoš do 15. novembra. Uz zahtev treba priložiti potvrdu o upisanoj godini studija, fotokopiju lične karte, fotokopije tekućeg računa i overenu izjavu. U periodu od 29. oktobra do 4. novembra na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 11 saobraćajnih nezgoda. U 7 saobraćajnih nezgoda jedna osoba je poginula, jedna osoba je teže povređena i 13 osoba je lakše povređeno, dok je u 4 saobraćajne nezgode pričinjena samo materijalna šteta. U navedenom periodu policija je podnela 36 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, izdato je 385 prekršajnih naloga i saobraćaj je isključeno 12 vozača, od kojih je za 3 vozača određena mera zadržavanja zbog teške ili potpune alkoholisanosti. U toku protekle nedelje pripadnici vatrogasne službe imali su 13 intervencija. Szép győzelem 4-1, meg vagyok elégedve, habár volt a másik fél időben egy 15 perc, amikor kicsit gyöngében játszottunk, amikor bekaptuk a gólt is, de mikor megnézem azt, hogy ez volt a harmadik mérkőzésünk a 9 nap alatt, meg vagyok elégedve, és egy jó csapatot nyertünk, habár ők nem úgy állnak a tabellán, ahogy az ő minőségük mutassa, de tényleg egy jó csapat ellen nyertünk, és örülök ennek a győzelemnek nagyon. Kao što ste rekli, dao sam go, nastavljam seriju pogodaka i idemo dalje, čekamo u kući Sinđeli da uzmemo i 3 boda.
U Sivcu je Topolčanka u petom kolu prve regionalne lige Sever zabeležila važnu pobedu u susretu sa domaćom istoimenom ekipom rezultatom 75-48. Posle petog kola Topolčanka je druga na tabeli sa 8 bodova koliko ima i prva Stara Pazova, a u narednom kolu Topolčanka će ugostiti Rumu. U šestom kolu prve Srpske lige za košarkaše Topola je na svom terenu porazila Akademik iz Srbobrana rezultatom 87-55. Topola je šesta na tabeli sa 10 bodova, a u narednom kolu Bačko-Topolčani će ih biti gosti Železničaru u Inđiji. Suvo i toplo vreme sa temperaturama u blagom padu zadržat će se sve do polovine meseca. Slabije padavine moguće su u petak i subotu. Nakon toga, u drugoj polovini novembra, temperatura će biti prosečna za ovaj mesec. Nešto hladnije vreme može se očekivati posle 20. novembra, kada maksimalna dnevna temperatura neće biti veća od 10 stepeni. Malo snega u višim predelima očekuje se krajem novembra, ali se neće dugo zadržati. U nižim predelima, odnosno gradovima, prvi sneg prognostičari najavljaju sredinom decembra. Hvala na pažnji, gledali ste Dnevnik za 6. novembar.